Javi se Enko ljudima. Dobro večer, kako ste? Da. Ajde upali live. Odmaram večeras. Znači ne pališ live. Gledam te. Evo ljudi, Enko vam ne pali live, tako da ja sam tu još malo. Ne treba ti za mene da odgovaraš, ja ću kazati ljudima. Ajde reci. Evo, reci, pošto ne mogu pričam, brate, zato što mi govore gdje je Enko, zove Enka, evo kaži. Kao prvo, dobro večer svima. Ja sam Enko. Dolazim iz Novog. Milice, slobodno se ti namesti. Ko prije što si nešto. Javi se ljudima, pustiti me. Ja sam Enko, dolazim iz Novog Pazara. Želim da vas pozdravim svi ovdje. Izabrali ste pravi live. Kako loša. Moguće. Želim da pozdravim voditeljicu Milicu, da se penje pa sijačka. Slušaj, evo, slušajte ovog lažova, evo vam. Tamo će piti vodi. I moguće to pričaš ljudima? Milica sijaška od $1,000,000. Jedi govna, evo. Koji si ti, brate, ja moguće da sam ja tebe upalila ovdje da si ti pozdraviš ljudima, ti mene zajebavaš. Evo vidite, kad si dobar, ne valjaš. Kad pričaš gluposti, onda pričaš gluposti. Kako si, Milica, večeras? Kako si ti? Dobro sam, hvala Bogu, malo kući. Pa te malo gledam ovako, lepše mi je kad sam u komentaru pod neke. Što ne upališ live da te vide ljudi? Tvoja velika podrška. Neće da vam upali live. Da su moji ljudi prešli kod tebe. Da, neće da vam upali live zato što sam rekla da mi isprozivao, zato što je rekao da sam ja, da vam snimam live kao da jedem. Šta si još rekao? Da nema svoj kontent. Da nemam kontent. Da samo pričaš o zadrugi. Dobro, šta dalje? Da ti Halina nije bila lijepa. Večeras si mnogo lepša. Kad si mi rekao to? Pa mi si čula. Prije kad smo se gledali na kameru. Šta si mi rekao? Da ti ona Halina sa ovim ružama nije fin. Ova ti je lepša. Nisi mi to rekao, to lažno, to mi nije rekao. Bebi, ovako si kod Crni Panter. To mi nije rekao, to je laž. Bebi, ovako si kod Puma. Dobro, samo da ponovim. Kada Enko bude upalio live svoj, vi idete tamo i kažete zašto si nam dirao Milicu, šta ti Milica skrivila, zašto si rekao da je kao da jede. Da, rekao si mi da se sredim za live. Znači, totalno poniženje mene i degradiranje sa osobe. Ja sam te uvijedio, sam ti rekao da se malo sredi za live. A nisam ja ti, čoveče. Evo, znate... Bi se malo našpinka, se malo vidjeti, znaš ko neka seljanka, bro. Jel vi znate da ovaj Ljakse ide i oblači se samo za live? Trebam da uzmem da obučem košulju. Ja ti je rekao. Da ustanem da igram. Šta još treba da uradim? Ali bebo, ja sam gospodin čovjek. Jesi. Kad iz ovog Beograda. Jesi, vidi se po tebi. Jer tebi smeta nešto što ja obučem košulju? Pa mene briga. Jel ja moram, Milice, samo da se obučem kad idem u grad? Milice, ja se najviše sređujem za samog sebe, bebo. Evo, ja sam sad ovdje sedim, gledam Netflix, pustio sam te na TV-u, znači gledam te na TV-u, ne gledam te na telefonu, na TV-u te gledam, ja sam obukao košulju, pantalone na peglu, čak u cipelama sedim u krevet. Jebi ga sad u cipelama, pa nisi u zadruzi da sedeš u cipelama na krevetu. Molim te, nemoj mi spominjati zadrugu. Aha, da, inače, samo da vam kažem sad, kad je on tu, pa vidite ko laži i kome verujete. Znači... Kako se lagala danas ljude da ulazimo u zadrugu? Da vam kažem, gospodin u subotu ulazi, u ovom septembru ulazi u zadrugu. Pa vi... Imaš neki dokaz? Imam. Šta, da pokažem? Pokaži. Pa ne mogu da nađem sad ovo. Kako si simpatična kad lažeš, baby. Ne sam da uđem u ovo.
Znači, ne sam da uđem u ovo zato što će da mi izađu ove galerije, razumeš, koje ne trebaju da mi izađu u pozadini i onda ja to neću to da radim. Čekaj, Milice, šta ti hoćeš od mene? Ljubavi da uđemo u zadrugu ili ne? Ti da li hoćeš da uđeš u zadrugu? Da li ja želim da uđem? Rekla si mi, Enko, ako smo u vezi, nećeš u zadrugu. Ja sam ti rekao, ja sam danas ljudima rekao, bilo je 1200 ljudi. Ljudi, ako budemo u vezi sa Milicom još uvek, neću u zadrugu. Što se mene tiče, najiskrenije. Molim te, bez laži. Ono što mi pričaš na WhatsApp, pričaj ovde. Ti si rođen za zadrugu, jesam ti to rekla? A ja sam rekao... Ja sam slagala to. Ako budem s tobom, neću zadrugu. Dobro, ja sam ti rekla, ako budeš sa mnom, nećeš. Ja pravim zadrugu, film pravim samo u privatnom životu. Ne treba mene zadruga da budem popularan. I da bi imao temu na TikToku. Batali me, znaš. Evo, mene čovjek i dalje proziva da ja nemam content. To mi je rekao. Uglavnom, samo da vam kažem, ja sam rekla njemu... Lijep Milančić. Šta ti je? Lijep Milančić, baby. Vidi šta je ovo, brate? Moguće da ovo pričaš sad? Jado, pa lijep, brate. Sija, vidi ga. Eto, ljudi, čuli ste da Enku ne smeta moj lančić, tako da nemojte više da se brinete šta nosim. Tako da, eto, da znate... Mene se čak i sviđa ljudi kad vidim ljude da gotive i poštuju svoju veru. Ljudi koji nemaju veru, nemaju ni život, nemaju dušu, nemaju ništa. Molim te, a Milica ima sve osim duše. Ja nemam dušu. Ti? Ja? Ti si šeitan, žena su. Rekla sam od septembra imate šta da gledate, pošto laže, rekla sam mu da je idealan za taj prostor tamo jer je folirant manipulator. Evo, ako mi ti dozvoliš idem, ako ti kažeš Enko neću, to neću. I to je to. Vidjet ćemo do tada. A bebi, vidi, jel ti znaš da bi se ti ponosila sa mnom tamo? S ovim kanarincima? Joj Bože, meni je bilo... Znaš da bi onim kanarincima bilo na crtu jednu bijelu liniju i rekao im, hajde, bujrum. Da, samo što ja stvarno nikom ništa ne branim. Slušaj ovo, slušaj ovaj komentar. Slušaj, Đode, čekaj. Aj što je folirant i prevarant, nego što je šiptar, to je najgore. To su napisali. Enko je danas igrao s ovim... Nije hteo da priča na albanskom, Enko samo zna da priča albanski, nije tog porekla. Enko je Sandžaklija, nemojte da se brinete. Ja nemam ništa protiv nikoga, ali stvarno, brate, šta vam je, brate? Evo, kažu Enko da si Albanac. Ljudi, mi smo prihvatili, ja i Milica smo prihvatali takvi kao što jesmo. Tako da, nemojte nam staviti sreću na put, molim vas. Jo, Bože, ajde, nema veze. Ti si samo Sandžaklija. Nisam. U stvari šiptar si. Šiptar sam ja. Pa dobro, šta da ti kažem. Imam jednu drugaricu za tebe, ako si šiptar. Znači ti mi mestiš drugarice, jel? Pa, brate, moram da ti kažem to. Evo zbili smo. Samo da pitam, jel znate na koga mislim? Samo mi napišite. Mislim da će znati na koga mislim. Evo, znaju. Enko, reci ljudima šta misliš o tome, što ti kažu. O čemu bilo? O tome što imam drugaricu za tebe. Bebo, ne treba mene tvoje drugarice, ja imam tebe. Imaš, da. Čekaj, Milice, što hoćeš da mi kažeš sad? Nemoj sad da me ti vozaš ovde, znaš, znači ti si došao kod mene na live, nema vožnja sad mene. Ok, nema vožnja. Ćemo malo da postavimo neka pitanja ozbiljne, ali ćemo da se vozamo ovdje cijelo vrijeme. Ne. A? Sad ozbiljna pitanja da postavim. Ok, evo ja stavljam ruku na Kur'an i ruku na Bibliju i počinjamo priču.
Šta ti stavljaš ruku? Ruku na Kur'an, ti na Biblu i počinjemo priču. Nemoj, molim te to da pričaš, molim te, brate. Dobro. Odmah će da mi se popala ovde, nemoj, molim te. Naj, brate, da pričamo istinu. Ne želim. Ne želim, čovječe, šta ti mene da ispituješ? A znaš, mnogo si ti si mnogo stvarno rekao, ja ne znam šta ti misliš, brate. Zašto? Ti mi jedno pričaš, danas smo se čuli 20 puta, ti mi jedno pričaš na... Koje, jel ja krijem to? Ma ti mi jedno pričaš na WhatsApp, drugo mi pričaš. Naravno, pa šta ću pričam u javnosti, šta da mi pričam privatno? Ne, bebo, kaži ljudima, brate. Ako bi neke stvari rekla privatno što ljudi ne znaju. Okej, ljudi, mi smo drugari. Sam ti rekla? Da, bebo. Jesi ti neko meni neke stvari koje neki... Ja sam ti rekao, ne volim te face, tako nadrkane da gledam kod tebe. Ne smije se, lepše ti ostajalo danas. Ljudi, nikad mi to nije rekao, evo, verujte mi da mi nikad to nije rekao. Šta? To, nikad mi to nisi rekao. Šta? Da ne voliš moje nadrkane face, niti mi je faca nadrkana. Nije pola sata sam ti rekao. Ne deri se, seljačina. Boga mi sam ti prije pola sata rekao. Seljačina, šta se dereš? Evo, upali su mi svi tvoji moderatori ovde sad u live. Moj Pazar da nazivaš selo, molim te. Nisam ja rekla to, ja sam rekla da si... Ako sam ja seljak iz Novog Pazara, onda je Pazar selo. Ne. Ja nisam dodala to. O tako mu dolazi? Čoveče, ja nisam to rekla, možda mi ubacuješ reč u usta. Naravno da ne. Naravno, veliki pozdrav za Novi Pazar, ja Novi Pazar jako volim, vidimo se ovog leta. A za Batince? To je kod Skoplja. Da. Veliki pozdrav i za Batince, vidimo se 2. jula. Vidimo se ljudi u Batincu 2. jula. Ne, nemam šta ja da se ispravljam, ja nisam rekla. Ja nisam rekla za Novi Pazar ništa. A dobro, treba dođe udari po Samaru da osjeti konjeno, znaš? Samo zbog vas sam napravila TikTok. Enko, vidiš da ljudi zbog nas prave TikTok. Ljudi, što više možete praviti ovaj fanpage Enko i Milica. Ma beži bre, šta mi to fali još? Ti normalan. On bi tamo da ide po Instagramu da mi se šeta. TikTok je tvoja društvena mreža, ostavi na TikToku, razumeš? Ja sam puštio, evo Boga mi, večera sam te puštio sama da budeš tamo da vladaš TikTokom. Pustite ljudi nas Instagramuše da budemo na Instagramu, pustite čoveka da bude TikToker kao što želi. Nego, nisam TikToker, rekao sam da me ne zoveš tako, ti me opet nazivaš TikToker. Nisi mi to rekao si da jesi TikToker. Klasičan TikToker. Samo da vam kažem nešto. Ovo moram da vam kažem, ja ne mogu da je podnesem više. Šta ćeš da kažeš? Ljudi, ovo sve što ona priča, Boga mi dragog priča sve u kontru, da znate. A šta sam ja rekla da nije isto? Kad Milica kaže na TikToku da me ne voli, onda me voli. Kad Milica kaže, kad bude Milica rekla da smo u vezi na TikToku, znajte da nismo u vezi. Ja sam danas rekla da mi nismo u vezi. Eto ljudi, znate da smo u vezi. Si to odradio sad? Nisam, brate, sve kontra priča. Što pričaš? Daj put ona Milica sa Whatsappa, brate, please. Zamisli ti šta o meni priča? A šta tebi to privatno priča? Kao zamisli, on se setio da sam ja danas rekla da mi nismo u vezi i kaže on meni sve je kontra što kaže. Možete li da verujete? Ok. A šta je trebalo da se kaže večeras? Šta je trebalo da se kaže? Rekla sam da sam isprozivao. Oh my god. To sam rekla, to se jeste desilo. Nije bilo da se šešanila. Ljudi, rekla sam, nemojte zaboraviti sad ko nije bio tu. Čim Enko upali live. Znači, kad bude upalit će ga oni večera, sigurno, ne brinite se. Svi idete tamo i pišete zašto nam diraš Milicu. Nemoj da diraš Milicu, šta ti je Milica uradila. I to je to. Enko, reci ljudima gde se selim. U Švajcarsku. Gde? Koji grad, reci? Velika je Švajcarska. Ovo je, jel? Jel to?
Mislim da da. Stvarno si nekako večeras posebno lijepa. Milice, evo ti priznam nešto. Slušaj, otkako sam počeo da te gledam srcem, a ne očima, tek sada shvatam koliko si lijepa. Bože, šta ti pričaš, majko mila, bret? On je probao, samo da vam kažem, dečko je probao sa mnom kad je snimao prvi put, da ide sa mnom na tu kao neku, da ide sa mnom na tu neku kao priču, kao da mi se dere tu po TikToku, da mi skakuće, da onako ima, znaš, taj neki ton glasa kao što ima s ovim, brate, debilkama. Ali vidite, nije mu uspjelo, tako da samo mi se pridružio i priključio. Znate kad snima sa mnom kako je normalan, kako ne vrišti, kako ne kriči. Misliš da svako. Da, zavolao i nokte kad su nalakirani. I Lančić. I Lančić je zavolao. Da, bukvalno harmonija. Tako da... Ljubav na prvi pogled. Tako da, ali dobro. Enko, pitali smo ljudi što im nisi ispričao nešto što si im rekao da ćeš pričati u 12. Ja mislim kad bi to pričao, plakala bi Srbija, jebotiš. Ja bi to ispričala kao da se to desilo nekom mom. Misliš? Da. Mislim, ne kao, nego to što ćeš pričati jeste, ja bi onako došla i rekla da... Ne moram da pokažem slike. Neće biti interesantna da slika. Što da pokazuješ slike? Mislila sam na TikToku. Na TikToku, da. A nećeš na TikToku, brate, pokazivati slike. Ja ću na ili. To ćeš da radiš. Nek sam poslao dotičnom gospodinu. Nemoj to da radiš. Moga jes. Ne. Evo nemo čestite. Dobro, to je priv, ja ti pričam za TikTok. Ali dobro. Tako da, eto, dragi moji, drage moje, čuli ste, eto, sestra. Mogu da ti postavim par pitanja. Ne. Koje vrste, ajde, reci. Ljubavne. Ne. Zašto vidi? Pa ne želim. Što bi željela? Politika. Politika moja. To da, ovo ne. Mislim o zadrugi, znam da voliš to ti postavi. Ne, to ću da odgovaram kad ti budeš ušao u zadrugu. Kad budem ušao u zadrugu? Tada ću da odgovaram. A? Radim reklamu za Maybelline. Je to ono što si danas probala bio? Ne, ovo je druga. Da, bit će dvije bebice, da. Šta mi... A samo ti stoji lijepo crno, pogledaj. Šta mi stoji lepo? Crno. Ovo vam je Jenkova fora, pošto ja njemu kažem da njemu lepo stoji belo, on meni sad kaže da meni lepo stoji crno, tako da... Evo, zamislite to. Evo, zamislite vi ko je to kopija, koja svakoj devojci priča isto na live-u. Znači, ima pitanja. Jel znaš da igraš? Jel znaš da igraš? Kako izgleda tvoj tip muškarca? Sačekaj da se setim. Jesu to tvoja usta? Šta još ima? Da zove na kafu, da dođe da kaže kafa. Imaš li hobi? Jeste? Sjetiš li još nečega? Jel voli romantiku? Da. Sve isto, brate. Lijepo, Boga mi ni sa jednom streamerkom, ni sa jednom gifterkom, još nisam izašao na kafu. Ne razumem. Ko je rekao da ti izli s streamerkama? Milica, ja tebi želim sve najbolje, ovaj Enko je grozan.
Da. I kažu mi upali se, pa si ja uživam ove komentare. Dobro, jaki su komentari baš. Pogotovo kako je bio onaj jedan komentar, čekaj mi napiše E7, molim te mi napiši komentar, onaj najjači u gradu koji je bio za svinjetinu, ali ne mogu se setim koji. Hoćeš da ga vodiš na Đebeševo mjesto? Ne, to je drugi komentar bio, ovo je nešto treće. Kako zvaš ono mjesto? Pančevo, Đebeševo? Kako Pančevo, Mladenovac? Mladenovac, da. Traži od Maja da ga upozna sa Merimom. Eto, to sam isto čula. Pošto se ne... Maja me nije ispunila obećanja, sram je bilo. Da, pošto se ne znaju. Svašta nešto se dešava. Da, pušta pesme isto, kao ima jedna pesma za tebe i onda kao nađe neku tamo pesmu koja se dešava, ono... Ne znam koja situacija pesme bude u pitanju, bukvalno ono... Ne znam koja. Ali Milice, ja te volim ovako kad se praviš kao da nije ništa, brate. Evo, hrišćanka. Nica, ja te volim ovako kad se praviš kao da nije ništa, kao da je ono sve... Šta da kažem? Sve u redu. Ja ne znam što ti hoćeš da kažem, brate. Upali se ako hoćeš, ja ću sada da se ugasim pa da pređe 1000 ljudi kod tebe da ti kažu zašto nam biraš Milicu. Neću da je piramičinu, izvinjavam se. Kako možeš Milica kaže da snima live kao da jede? Čekaj Milice, da samo da kažemo nešto ljudi. Ajde. Znači Milice, jel ti mene više nećeš da daješ lažnu nadu? Kakvu lažnu nadu, bre? Ne sme vezi. Kako je to lažna nada, tačno? Pa brate, osjećam se ko neko siročije, ti dođeš kod mene u live, kažeš da ti se sviđam i brate, ja poletim, brate, ko ovaj Boeing 737. I posle kažeš u live, ovdje sam bio na poslu, hej, Milica priča da joj se ne sviđaš i da niste zajedno. Onda me odmagljeno. To dođe isto kao da mi spremaš da jedem, kuhaš mi da jedem i ne daš mi da jedem. Vi možete verovati ko je ovo žrtva. Evo zašto sam rekla da je on rođen za Šimanovce. Folirant, žrtva, manipulator, tako i tamo najbolje prolaze. Ne znam što još da dodam, ali to je to uglavnom. Jo, bože. Pitao sam nešto. Šta sam rekla? Ja sam rekla da si ti meni simpatija. Jesam. Ne sam rekla čoveč ovde. Jesi me pitao me voliš, ja sam rekla da. Čekaj, jel me voliš kao ljubav ili me voliš kao prijatelja? Kao osobu. Dobro, kao ljubav ili kao prijatelja? Neka ti osobu. Kao... Pas je osoba, sine. Ovo čoveče. Milice, kao ljubav ili kao prijatelja? Milica me samo iskorišćavala. Kao ljubav, kao momka, kao preseljenje u Švajcarsku. Sad će... Ajmo sad pitanja Lenku upozna Barbaru, jel video Barbaru, šta Jenko kaže za Barbaru, sad slede ta pitanja, ali to vam ne odgovaram. Pa da. Znači Boža super finalista, to mi reci. Pa da. To se meni dešava. Ovo ne zaboraviš da kreneš iz Srbije da poneseš izvod iz onih matične knjige rođenih, pasoš i vidjet ću uopće šta treba još za njih. Ja ljudi imam tu sreću da ja svoju čerku samo vodim sa sobom, da ne moram nikog ništa da pitam, tako da... Gospođo, sam ja rekao da pitate nekog ili da ponesete? Ja govorim ljudima, tako da moj život Švicarska, tako da znate, naravno da je slobodno moje bračno stanje, nikad drugačije nije ni postojalo. Ja nisam ni bila udata, realno. Evo, Enko, svi moderatori su ti došli kod mene da te slušaju, tako da slobodno možeš da upališ svoj live. Pa bih upalio sam 11 sati po vremenu. I nećeš više? Lepši mi ovako. Čekam da mi se javi jedan čovjek. Neće ti se javiti. Čekaj,
Čekaj sam kad poplavi poruka, vidjet ćeš. On kad si ti live, on neće. On mora ima da te nosi. Ne, Enko stalno pegla majici i košulje za pred live, to morate da znate. Jesno, govno, majko. A čekaj, Milice, Jesi Arminče, jel bi ti željela beba da ne vidiš ko nekoga klošara, ko one znojave majice, ko ovi drugi što lajvuju kanarinci po cijel dan? Pa pošto ti ne lajvuješ po cijel dan. Sine, ja da ti nisam rekao obući tu halinu večeras, opet bi lajvo... Nisi mi ti rekao, čoveč, šta si mi ti rekao? Dakle, ne prekidaj me kad pričam, molim te. Laž. Ne, ti malo parlamentarna, bro. Laž. Rekao, Milice, skini onu majicu, brate, cijel dan kuhaš po njoj, tamo spremaš, tamo ručka, vamo, tamo i pali se u nju u live, brate. Ok, kaže, večeras ću obući jednu halinu crnu. Ljudi, to je laž. Daj me speniraj se, brate, malo. To je laž, ja haljine samo nosim, leti ne nosim nikakve majice, tako da, eto, to je odmah u startu bila laž. Nije mi rekao za haljinu, sama sam se presvukla i to je to. Dečko je lažov, tako da... Kaže mi malo kratka, neko mi jako lijepo sedneš. Tako da, niti kuvam, niti bilo šta. Kako si ti rekao, Enko? Kod mene samo traži, šta si rekao? Da ne laže, da ne znam šta i da ne nosi kratko. Da. Tako mi je rekao. Tako da vidite. To i poštujemo. Tako da... A stvarno se lijepa večera. Hvala ti. Ali to nemojte ljudi da zaboravite, naravno da odete kod njega u live i da ga napušite što me napušava. Eto. Sutra. To nemojte da zaboravite, znači ja sutra svakako ne snimam, sutra se pakujem za put, za ovo, za ono nisam tu, tako da znate šta da kažete. Tako da svi ćete otići tamo, Enko i moderatori će imati mnogo posla da vas sve, pošto oni nemaju, njima nije odmah blok kao kod nas, nego Enko njima kaže, kao, kako kažeš, nemojte odmah da blokirate, samo, kako kaže on? Samo mutajte, kao da mu ne spada live, kao da bi ga gledali, ali da mu ne bi pisali. To vam je Enko, a ovo sam ja. Tako da naravno kod nas odmah na blok. Tako da odmah blok. A što se mi nešto zbuđeno večeras? Da, on je samo na time outu. Samo time out. Šta sam večeras? Zbuđeno nešto. Okej sam. Normalno se ponašam. Vidi, pa što sam primetio u tebe. Kad ja ne lajvam s tobom, kad me ne gledaš u oči, ti mi diraš kosu. Diram sve, evo, sve vreme. Samo da završim. Molim te. Hvala. A brate, sad sam te posmatrao dok sam gledao film jedno 5-10 minuta, dok si bilo u live-u. Brate, ti ne diraš kosu nikako. Zato što mi je vezana, ali vidiš da mi je vezana kosa? Jel ti vidiš da mi je vezana kosa? Pa i onako ti je bila vezana. Nije bila vezana nikad, brate, uvek mi je bila puštena, sad imam šnalu. Što bi je dirala kad mi ne pada preko lina? Što lažeš, brate? Istina. Ljudi, šta znači kad cura dira kosu? Ko je lažo, brate? Ko je lažo, brate? Umorna sam. Te smeta. Jesi Adriano. Tamo sam preumorna. Specijalan pozdrav za moga brata Sukija iz Švajcarske. Evo Milice, kad budeš došla u Švajcarsku ovdje, ideš u garažu St. Gallen, dobijaš auto dok si u Švajcarskoj od moga brata Sukija. Šta da probam auto u? Da dobiješ auto da se služiš dok si u Švajcarskoj, da ne ideš peške, dok se dnja na poslu, razumeš i tako dalje i tako dalje. Da se služim autom? Da. Važi. Kako si vidio da je Suki tu? Pa vidim ja beba.
Među moja mlača, ja imam posebno osjećaj. Ja. Evo, ovo ću da stavim, kao da sam Nadi Bojani. Najljepša se naravno, znači kako to naravno. Ne seri, Enko, previše. Samo da vidim. Da, ovo sam spremna zadu Bojanu. Čekaj, stavim pozadinu. Pozadina. Sad sam prava ulcinka. Možda će Enko dođe na farmu, da znate, ljudi. Nikad se ne zna. Pa nisam pao na taj nivo, bilo. Što jebote? Koji je to nivo, izvini? Evo, mene farma i zadrug uopće nije potrebno. Koliko treba ti objasniš puta. Da. Enko je napravio svoje ime na platformi bez zadruge. To je tačno, to je... Ko pojedinci. To je tačno. Zato smo se neki mučili 10 meseci, pa više ne moramo. Da. Zato smo sad tu, pa smo tu. Ali drugačiji osjećaj, brate moj. Znači, kad nešto uradiš sam... Objasni nam. Objasni nam, brate. Neki od nas nismo morali da se mučimo za TikTok, ali smo se mučili za neke druge stvari. A koji je tvoj životni moto, Milica? Moj životni moto? Da. Pamti pa vrati. Kako kaže Miksi Kulić? Nisam zlopamtila, pamti pa vrati. Što? Ko malo dijeti sa ovim bogom. Psi laju, karavani prolaze. Da, to je to. O, Elvirice, desi, evo još jedan moderator je došao kod mene zato što im je Enko dao slobodnu noć. Pa su to proširili međusobno. Večeras su slobodni. Pa slobodni, da. Imaš dosta moderatora? To su najbolji moderatori. To su moja braća i sestre. Nebitno da li su najbolji ili ne, nego imaš ih dosta. Najbolji, bitno je. Uvijek ide ja pa ti. Ja sam uvijek broj 1, ti si uvijek broj 2. Znači, uvijek prvo idem ja, pa ti. Ja, pa ti. Neka to. Volim. Ja, ljudi, čujte mi ovaj glas. Nego si rekao kada dođem kada dođem u Švajcarsku da se isključujem sa TikToka. Jer nećeš da lajavamo zajedno iz knjige. Da, tad više ne postojim na TikToku. Evo, kažem, ja nisam, nema potrebe da prikrivam versko obeležje. Znači, kako se brinu za mene. Enko mi je rekao da mi je lep lančić, majke mi. Reci, Enko. Ponovi, brate. Da se gasimo sa TikToka? Ne, kreteno, nego za versko obeležje. Hoće da ti ponovim 5, rekao sam te čim sam budiš olijeti lančić. Zato što su mi sad napisali ovde da nema potrebe da ga krijem. Ja kažem ne, krijem, Enko mi je rekao da mi je lep lančić. Mene je čak i drago kad ljudi poštuju svoje. Misle oni možda to zbog tebe. Ma ne pokrijem, nego da mi ne ispadnu ključne lestice. Da.
pa da me ne banuje. Ja, pa češao bih odžao da se... Čekaj, Nemanja, sam mi reci koliko ih je ostalo za sutra, to me samo zanima. To me interesuje. 6. Da, ljudi, ja sam kad nađem curu za ozbiljno, ne mogu ja se upoznam s nekom i da brišem TikTok. Možeš, to ne možeš. Ja nisam za drugar, brate, pa da odem na Instagram posle da to lako krene. Ja sam ovde znoj prolio, vidim da sam istekao ovo što ima. Jebi ga. Neko znoj ovde, neko uši. Ja nisam ko pojedinci, imam 20-30 ljudi u live. Šta imaš? 20-30 ljudi u live. Ti imaš 20-30 ljudi u live-u. Pojedinci neko. A, dobro, to je druga stvar. Elvira, princeza mi napreduje tako da mi je danas dizala pritisak ceo dan, zato što izgleda da je zubi rastu i meni raste, kako se kaže, raste mi smirenje. Raste ti smirenje? Kako da kažem? Raste mi tolerancija. Kako da kažem? Čekaj da skonto. Raste? Grad tolerancije mi raste. To sam htjela kažem. Ne pritisak. Ne pritisak. Pritisak mi spada. Raste mi smirenje. Ne zakušamo neće, molim vas. Raste mi smirenje. Raste mi tolerancija, tako je. To sam htjela kažem. Morat ću da vratim čim završi, majke mi. I što ti kažu ljudi, pritisak ti skače pored penka. Bar jedino dobro svemu ovome što mi je ovo prvi posljednji put da prolazim kroz ove stvari, tako da stvarno izdržat ću. Možda je tek počela. Šta je tek počelo? Pa zubi su tek počeli, da. Ali se to neće više ponavljati. Ne razumeš? Kako kažeš, lupaš gluposti, brate. Šta se miješaš u Božju stvar, da te Bog ti da možda sutra sile ili šćerku. Koje Božje stvari? To su moje stvari u kojima sam ja trebala da vodim računa bolje. Sad desi se, brate. Ne može da mi se desi ništa više. Ništa više meni ne može da se desi. Nikad više ne može mi se desiti. Da, moguće da mene možda se desi nešto više. Meni nema šta više da se desi. Evo, veruj me. Samo nek mi se desi. Pa nego, ljudi, slušajte mi, ovaj sljedeće godine trudno, da znate. Bože, ajde se kladimo. Koliko para hoćeš sada ovdje pred ljudima da se kladimo? Dobro. Ajde, u koliko para? Ti ja smo se već kladili za ovu Hrvatsku. Tačno. Hoćemo da se kladimo za Skoplje. Hoću da se kladimo prvo za trudnoću, onda možemo se kladimo za Skoplje. Dobro, do godine ne, ali u sljedeće 2 godine 100%. Ajde se kladimo. Do kad mi je rok za trudnoću? Ja znaš, možda i posle Skoplja. Što posle Skoplja? Pa to desi se. Jer što bi se meni desilo u Skoplju, bilo šta? Ništa, ovako, lijep je grad Skoplje. Ima one lijepe mostove. Ja idem u Skoplje, svakako, ljudi, tamo sam, da zna sva moja podrška iz Skoplja, koja je naravno... Šta? Pozdravio sam moju Fadelu. Koja je mnogobrojna, tako da vidimo se 2. jula sam tamo, vidit ću još tačno koliko dana ostajem, bit će vam javljeno, pozdrav Fadela, bit će vam javljeno, tako da vidimo se od 2. jula pa nadalje, naravno. Dobro, tamo ne mogu i populacija da nas shvataju. Koga? Pa, nas. Ko je nas? Ko smo mi? Pa tebi i moga baba. A, tebe i tvoga baba neće. Neće sigurno. U Tetovo ne svraćam ovaj put zato što nemam vremena, ali da znate, kada budem išla na Ohrid jednog dana ponovo, proći ću i ka Tetovu tamo.
Na Ohridu sam bila pre 2 godine. Tako da znate. Jel možemo znati gdje ćeš biti tačno Skopje? Ne. Pa ne mogu da kažem ko zna kojih bolesnika ima da dođu tamo da me jure. Skopje ima mnogo lijep hotel, zove se Hilton. Kao Mućeva pesma. Ne, ja sam samo za Hilton bar sam. Hilton Skoplje me ne interesuje. To me stvarno ne zanima. Možda će te zanimati. No. Samo Barca. Daći Bog i tamo ćemo da odemo, da vidimo situaciju, šta se dešava i sve. Kako mi stižu ovi zahtevi ako sam ja ovo ugasila? Samo sekund. Valjda sam ugasila. Tako da ljudi, nećemo se vidjeti sledeće nedelje. Neću snimati uopšte dok budem na moru. Želim da se odmorim. Želim da iskuliram od TikToka. Tako da večera se odjavljujemo do daljnjeg. Da znate, čim dođem snimamo ponovo, ja razgovaram s vama, vi razgovarate sa mnom. I samo sekund da vidim. Naravno, ona putuje sa mnom. Ja ne putujem bez svoje ćerke. Naravno da ne putujem bez svoje ćerke. Deda putujem bez svoje ćerke, tako da eto. Ja mogu da im prenesem neku informaciju. Koju? Koji ti naprima? Ti možeš kod sebe u live-u da pričaš šta hoćeš. Nekaj, polako ne skači. Kad me budu pitali kako ti je Milica, mogu da im prenesem broje, čuli smo se, malo izvojela od sunca, nije da bila jedne pomoći. A sad kad budemo u Hrvatskoj, misliš? Ne, kad budeš u Batince, pa normalno kad budeš u Hrvatskoj. Možeš naravno da im preneseš. Čisto da se ne brinu. Razumeš? Da ne razmišljaju. Čisto da bi redu. Da budemo tu. Nico, zamisli kako će to da bude. Šta? Dobit ćeš u hrvatsku boju, čokoladu. Aha, kako da ne? I kad budeš došla u Skopje, čokoladna cijela, brate. Znaš kolikav trg ima u Skopju, brate? E da, ljudi, sad sam se setila. Dečko je rekao, ko ima kafene oči, dečko je rekao da dolazi u Hrvatsku, samo da vam kažem. Sada ćemo se kladimo, to smo se već kladili za Hrvatsku, a sad trebali smo se kladimo, ali je izbjegao temu za moju trudnoću, a nakon toga je rekao da se kladimo za Skoplje. Tako da, samim tim što on eskivirao sve to, jasno vam je kakva je situacija, jasno vam je laž, jasno vam je manipulacija. Još da si otišla u Skopje, u Hrvatsku, Milicu. Nisi ti rekao da ti dolaziš zbog mene tamo. Ti si rekao da ti ideš tamo da se vidiš sa Sukijem. Tako. I da ću se sresti s tobom, ako prolazom neđe mogu da popijem kafu. Pa ti ne znaš da ja idem. Ne, ljuti ako znaš, ne mogu da se setim. Ja, baby, ti to znaš. Ne znam, sam govorila da vam sam rekla. Ne znam, čuti, nemoj da kažeš. Baby, ja ću morat da te blokiram na TikTok, da mi na TikTok ne budemo uopšte bolje. Znam, rekla sam ti. Ja sam ti rekla. Reci. Slušajte, ljudi, moram da vam kažem nešto, ne mogu da slušam. Ne, ugasit ću live ako budeš neko da ide. Neću, brate, polako, smiri se. Što si nervozna, brate? Ne možeš da kažeš. Jesi uvijek tako agresivna? Ne možeš da kažeš da idem. Ljudi, ja moram da vam kažem. Ne možeš da kažeš da idem. Ne mogu da pričam. Evo, kunem ti se, budeš i krenuo govoriš da idem, gasim odmah live. Ok. Ljudi, ja moram da vam kažem nešto. Ja ne znam šta se, Boga mi ljudi, ja ne pridajem ovakvu Milicu na TikToku, Boga mi ljudi. Ja, kako laž. Sad ću... Daj mi 5 sekundi vremena da pričam, brate. Zovem ga čim završim live, da znate.
Ljudi, Boga mi, ja ne znam šta se dešava s ovom curom. Dobro. Ja gledam i čudim se, Boga mi, ljudi. Boga mi, ljudi, ja se čudim. Ljudi, vi ne znate te poruke za dobro jutro kako izgledaju. Vi ne znate te poruke za laku noć. Ja, evo. Daj pustvena priča, brate, malo. Enko bude snimao live, morat će, evo, dajem dozvolu da pokaže screenshot bilo koje moje poruke. Ja može? Evo, ti moja, ja tvoja, može? Yes. Govorim koja je zadnja, čekaj malo. Ne sad. Ne sad. Izabereš, spremiš, brate, za live, ja spremim za svoje, ti za svoje, ti ja igramo i igramo, znači, uđemo zajedno, snimamo. Vidi, to ja nikad ne, to radu deca, brate, to radu ovi... Dobro, ja sam dete, ja ću da vam pokažem. Ok, pokaži. Eto, tako da znate. Boga mi, daj, brate moj, zamolio sam te da mi daš 15 sekundi. Evo ti reci. Ljudi, Boga mi, ovo ne shvatam nikako. Vi ne znate kakav je taj razgovor kod nas privatno, brate. Kako? Kako je ta cura nasmijana, kakve riječi padaju, kakva iskrenost, kakva pažnja, kakva ljubav. Ja Bože. Kako su to osjećaj, kako su to pogledi, ljudi. Ja Bože. Kako divlja, brate, kuda se ne znamo, brate. Ja Bože, šta priča čovjek? Šta priča, brate? Kuda se ne znamo uopšte, brate. Ljudi, šta priča ovaj čovjek? Ovo je nešto što sve video, verujem. Srce moje, ljubavi moja, oko moje. Samo da vam kažem, da li verujete meni ili verujete njemu, znate uvek kome treba da verujete. Kome veruje? Ok, jako sam u tuđu teritoriju. Kome verujete, ljudi? Znamo svi kome verujemo, tako da... Ljudi, ja mislim da njezin osmeh znate šta znači. Haj, budite iskreni, ljudi, molim vas. Budite iskreni. Uvijek prvo idem ja. Šta je ovo? Šta je s mojim moderatorkama što dozvoljavaju ovaj hejt nadamnom da mi pišu ovi da veruju Enku? Gde ste, brate? Ljudi, molim vas, pišite, ljudi. Šta je sa mojom podrškom? Vidi komentare. Dobro, sad ćete svi na mute. Sad ćete svi komentare. Pa stavi, brate. Pa ne, brate, ovo nije pravilno sad. Što to radiš? Naravno, isključujem komentare. Gde se isključuju ovdje komentari? Naravno. A vidite, gotovo je više. Samo da nađem. Ljudi, ne morate da pišete više, gotovo. Hvala vam. Jasno je pravo bilo, ljudi. Meni je ovo jako, samo da vam kažem, meni je ovo jako bez veze kod mene na live-u da ako ja vas pitam kome više verujete, da se ovdje meni piše Enku. Kod mene. Ajde da sam tamo kod njega, pa kao ajde. Kod mene na live-u vas četvoro da napiše da više verujete meni, ovo mi je degutantno, stvarno mi je degutantno više, tako da... Da ljudi kažu pa realni smo. Dobro, ništa, ljudi, vidimo se... Evo ljudi, vidiš, čim počnem istinu da pričamo da se gasi. Dobro, vidimo se, umorna sam, spava mi se, vidimo se kada dođem sa mora, sutra ne verujem da ću stići da smijem, imam dosta... Ljudi, laže vas. Imam dosta... Pače da telefonira sa mnom do 1, laže vas. Nemoj da budete izmanipulisani, molim vas. Otvorite oči, ljudi. Otvorite oči dok imate vremena, molim vas. Nemojte da budete izmanipulisani. Tako da, ljubim vas puno, volim vas. Isto te kažu, volimo te i kad nisi u pravu. Ko je to rekao? Ovi tvoji. Tvoja moderatorka. Hvala ljudi, stvarno, ovo sam zaslužio, ljudi. Ovaj obraz je za ovo zaslužio, Boga mi. Hvala vam, od srca. Tako da, pošto vi svi verujete Enku, slobodno od sutra kada bude na live-u možete da idete kod njega, nema potreba kod mene više da dolazite, niti pomoć Bog, niti bilo šta drugo, ovo je stvarno bez veze, ili ću da isključim komentare, meni je nebitno, ja gledanost imam pa imam, tako da... Čekaj, zašto si takva?
tako da nema potrebe više da gledam i da čitam ovakav atak na mene u svom sopstvenom live-u, šta sam doživjela i dočekala, tako da od sutra imate slobodno kod gospodina iz Švicarske da gledate, da komentarišete, da ga podržavate, da mu pišete lepe reči, da budete uz njega, da verujete njemu. Tako da od sutra pa se vidimo. Enko, da se pozdraviš ljudima ili? Nekam samo da završiš, neću te prekidam, ja sam kulturan čovjek. Tako da, pošto verujete gospodinu, ljubim vas sve puno, volim vas, čujemo se kada dođem s mora, vidimo se, pratite moje slike, pratite moje TikTokove, pratite, snimat ću vam dosta vlogova sad na moru, tako da... Čekaj. Prvo hiteraš od sebe, pa i posle trebaš da te prate. Tako to je go, brate. Tako se mi stalno svađamo, pa se mirimo, znaju oni sve. Tako da eto, da, Jenko će naravno da vas izveštava, tako da pošto je gospodin koga podržavate i uz koga ste, tamo lepo pitate šta radi Milica, ništa, zaspala je s bebom, umorna je, nije umorna, stigla i to, tako da, evo gospodine, pozdravi se s ljudima. Hvala vam na poštovanju. Ja mogu nekada te nazovem na kameru na WhatsApp i da platiš ljudima poljubac ovako kad bude ovako isto puno ljudi i pozdraviš ovako uživo iz Monte Carlo. Odakle ih pozdravim? Iz Monte Carlo. Dogovorit ćemo se nakladno, brate, da. Ok, sestro, hvala ti na odvojenom vremenu. Izvini ako sam smetao, nije bila nikakva loša namera, nego je krajno vreme da ljudi shvate na te stvari. Jer dosta ih manipulišeš i dosta ih da te vozaš gore dole. Krajno vreme je ljudi da shvate neke stvari. Da si zaljubljena, da voliš, da želiš i tako dalje i tako dalje. Krajno vreme je da ljudi znaju da ćemo se uskoro vidjeti, da će to uskoro sve biti javno. Bože me sačuvaj, ajde vidimo. Mogu da pričam, molim te. Pozdravite se s ljudima, čoveče. Ok, hvala. Da, ljudi, morate da znate da ljubav i kašalj ne može da se sakrije nikad. I nemojte da krijete ljudi. Samo će biti loše po vas. I nemojte da branite sebi da volite. Ovo mi je klasična fora, nemojte branite se. Da, volim vas puno, hvala vam što ste ugledali istinu i što niste dozvolili da budete izmanipulisani kao svaku noć. Da manipulišem s vama, ali kad god vam treba ovakva podrška, da ima neko da stane, da bude uz vas, tu sam, ne bojte se da kažete istinu. Bože, šta ja doživljavam kod sebe u sopstvenom live-u? Ja moguće ovo? Kaže, nemojte da, ali inače, nemojte da budete izmanipulisani kao svaku noć. Svaku noć manipulišeš ljudima, da ti se ne sviđam, da me ne voliš, da me ne želiš. Da budete izmanipulisani... Znate, ljudi, nešto se desilo jutros. Ti čovječe, mislim da pričam o tebi u svom live. Znate šta se desilo jutros? Ja se probudio u 11, brate, umoran. Brate, 50 poruka, ajde, kaže, brate, više, zadnja poruka je bila, ajde, ljubav, više probudi se, ne mogu bez tvojeg glasa. Kunim se u sve na svetu da laže. Evo, nikad se ne kunem na TikToku, pogotovo ne, ali stvarno, ovo je sad slagao. Ajde, ovo nešto je bilo istine, ali dečko toliko laže da ja ne mogu da verujem. Evo, stvarno ne mogu da verujem, ali nema veze. Ovo sam slagao, ovo priznajem ljudi. Allah mi samo ovo slaguju. Dobro, evo, vidite, dovoljno je jedna laž da sve istine postanu sumnje. Šta da vam kažem, dečko je rekao sve, tako da, eto, ljubim vas puno, volim vas. To je to. Ja sam i ja u te volim vas ili mene posebno nekako mora se kaže. Ti si tu, i ti si tu, ne brini se, i ti si tu, i ti si tu. Htjela sam još da snimam, ali mi je mozak mi je ispran. Teško, znam, bebo, da pored toliko, neću da kažem nekih stvari, ugledala si svetlost i sad ne mogu da se navikneš još. Da, ti si, tako crn si ti baš svetlost, ozbiljna svetlost. Ne mogu do 12 čoveče da budem, brate, još 15 minuta. Evo, ne mogu ja da izađem da te gledam do 12. Ne, umorna sam, ne, ni s tobom ni bez tebe, mogu samo tebe da ostavim, brate, ako hoćeš. Ne, ovo su tvoji ljudi, brate.
Nema to veze. Evo, že te ostavim da pričaš o nemu. Ja, znaš kako je bilo večeras, isto kao kad je sad Novi Pazar pobedio Partizan kod kuće. U gosti. Da. Kako se ti izgubila sad, isto. Pa hvala ljudi, vredno da se zna neka istina i bitno idemo naprijed. Dobro, ljudi, da znate, svakako uvek znate kome treba da verujete, uvek znate čijoj se strani, verujete meni kao što ja verujem vama, to jest nekim od vas koji ste uz mene, ja sam uz vas, tako da molim vas puno, ljubim vas, vidimo se od, znači, one tamo nedelje i to je to. Zato sam ušla da snimam. I mi tebe, Milice. Aj, čao, ali gasim skroz live.